Idemo najpre do Grčke. Sektor za vanredne situacije te zemlje objavio je upozorenje na jaku oluju koja bi mogla da zahvati i turističke regione. Olujom bi mogla da budu pogođena i poluostrava na Halkidikiju, gde najveći broj građana Srbije letuje. Naši turisti dobili su od grčkih vlasti SMS poruke u kojima ih upozoravaju da ograniče kretanje. Na video vezi iz Atine naša koleginica Jasmina Popović-Stamenić. Jasmina, dobar dan. Koje su poslednje informacije o intenzitetu nevremena, da li je opasnost prošla i kakve su eventualne posledice, pre svega u letovalištima gde su naši turisti najbrojniji? Pa ja mislim da je najgore prošlo. Evo, kiša u Atini još pada dok mi razgovaramo, čuje se grmljavina, ali mislim da je ono najgore prošlo. Da, zaista ta poruka 112 je pomogla da se ljudi osjećaju bezbednije, odnosno da se na vreme sklone. Kao i sve velike kiše i velike oluje, ostavilo je posledice, naročito gore na severu Grčke, oko Soluna, na Halkidikiju i u Sporadima, gde je još uvek besni nevreme, gde su još uvek vrlo česti udari groma. Sad je u ovom trenutku ugrožen jugozapadni Peloponez i polako se nevreme udaljeva od Atine. Poplava je bilo svuda, bilo je bujica svuda. Za sada nema nikakvih informacija o eventualno povređenim. Naši ljudi su snimili i videli jutros i tu pijavicu iznad Halkidikija. Poplavljeni su restorani, kafići, poplavljeni su podrumi. Sve ono što je tipično za jednu veliku kišu, jedno veliko nevreme. Samo da vam kažem da za 12 sati praktično od jutros kada je nevreme krenulo na severu je registrovano negde 15.000 udara groma i munja. Izračunali su meteorolozi da je svake dve sekunde registrovan jedan udar. Na Atici, gde je nevreme počelo, znači u okolini Atine, gde je nevreme počelo kasno popodne, za jedan sat je registrovano 400 udara munja i groma i to je naravno izazvalo u više delova Grčke manje požare, samo oko Atine 20, a u celoj Grčki negde oko 60, međutim sve je to na vreme lokalizovano. Sad ponovo uključuju alarm 112 jer se očekuje još jedan talas nepogode, međutim po svemu sudeći, bar kako kažu meteorolozi, bit će mnogo slabiji nego onaj prethodni. Ako bi sumirali sve, bilo je manje strašno nego što smo očekivali. Zašto vam to kažem? Zato što su Grci apsolutno, a i turisti, ispoštovali alarm, upozorenje. Danas su ulice Grčke bile, odnosno Atine, bile polupuste, saobraćaj je bilo manje. Bilo je problema na međunarodnom aerodromu, kažem vam, u severnim delovima Atine, gde je drugačija mikroklima nego ovde u južnoj oblasti, gde je kiša uvek slabija. Naravno, šahtovi iz kojih izbija voda, bujica, pumpe, svuda, ali sve to mnogo manje strašno nego što je najavljivano i kako su se svi bili uplašili. Znači, ovo je bilo, da kažemo, jedno malo jesenje olakšanje kada je reč o temperaturama, jer je ona pala za nekih 10 stepeni. Nevreme očekuju da će možda tu i tamo još tokom noći tutnjati, a da već negde od 6 sati ujutru se očekuje poboljšanje vremena, mestimične kiše, za vikend ponovo 38 stepeni, vetrovi i sledeći put ćemo verovatno ponovo pričati o požarima. Nažalost. Jasmina, samo za kraj, kratko da vas pitamo, da li su ovakve, uslovno rečeno, uzbune, ali prosto upozorenja koje se šalju SMS porukama koje su dobijali naši turisti, zbog čega je to i kod nas? Bili smo u pripravnosti i pratili informacije, da li je to uobičajena praksa u Grčkoj? Da vam kažem, to je uobičajena pojava već posljednje 3 godine i zahvaljujući tom sistemu alarmiranja izbjegnute su tragične situacije, naročito kada su požari u pitanju. Jer samo da vas podsjetim da prošle godine je na Rodosu u roku od 2 sata evakuisano 20.000 meštana i turista upravo zato što alarm na vreme signalizira. Svi naši građani, znači koji su ovde u roamingu, evo i ja na beogradski broj, dobijamo upozorenje da se negde u Grčkoj nešto dešava. A lokalno
svaka mesna zajednica i svaka opština, ukoliko postoji opasnost, ponovo dobija tu informaciju i mislim da zahvaljujući tom broju, evo, izbegnute su i neke tragedije kao moguće posledice ove kiše. Isto tako za vreme požara. Samo da vam kažem da su najgore prošli poljoprivrednici, jer kod Edese gore na severu iznad Soluna potpuno je uništene su masline, stradale su trešnje. I što da vam kažem, tužno je kad gledate poljoprivrednike kako drže u rukama trešnje koje su ubijene od grada koji je padao i neki plaču. Nažalost, gledali smo slične prizore nedavno i kod nas. Najlepše hvala na ovom izveštaju. Čuvajte se i čujemo se, nadamo se, lepšim povodom sledeći put.